Hvala se na čestitkama, ali mi dalje ostavamo bez nekih bodova. Očigledno da smo mi ili u nekom teškom maleru ili smo u neznanju, da kažem. Tako da stvarno imamo problem, pre svega manje smo u krizi igre nego u najviše smo u krizi, da kažem, osvajanje bodova. Što se tiče same utakmice, pre svega zahvalio se ko sam pričao ovdje sa mojim kolegom i prijateljem Marijanom, sam u dobrim odnosima i van ovoga, da kažem, tako da meni je sve ovo danas, što se tiče Radničkog iz Pirota, sve bilo poznato, danas se radi izuzetno dobro ekipi, gledao sam na nekoliko utakmica Radnički i za mene ovo nije slučajno što radi Marijan i što se dešava ovdje u Pirotu, pohvalio bi i ambijent ceo i šta znam, opet smo primili gol iz neke individualne greške naše, što se ponavlja već nekoliko utakmica, posle toga smo imali neku dominaciju igre, neke svoje šanse, a očigledno i dalje imamo problem realizacije, imamo problem da u nekim šansama i nekim odsudnim momentima malo mirnije odigramo i konkretnije, ali nažalost mi ostajemo bez bodova i prethodne neke utakmice smo dobili čestitke za neku našu igru, ali opet u problemu smo, zakucali smo da dno tabele, nedostaje nam bodovi i neka prva pobjeda da bi se mrdnuli sa dna tabele. Još jednom, kažem, čestitam u krajnjem slučaju Radničkom na četvrtu zastupnoj pobjedi, što je velika stvar da svaki klub, i vidio se sami po tabeli da je to skok na tabeli ogroman i zahvalio bi se još jednom, kažem, na gostoprimstvu i želim sve najbolje u narednim utakmicama Radničkog iz Pirota. Pa, već je bilo vreme i pre kolo dva da se probudimo i ja, među nama rečeno, ja sam i onako i ljudima iz kluba preporučio i pre 7 dana i pre 2 nedelje da možda i od mene se, da kažem, krenu neke promjene u klubu, ali to je bilo izričito da ne menjamo ništa, ne znam šta vam kažem, stvarno je mislim, 12. minut je da mi pobedimo neku utakmicu, da krenemo onako kako treba, očigledno da neku sreću možda nismo ni zaslužili, otkud znam, i mi radimo na neki način pošteno i igrači, ne mogu da zamjerim njihovom nekom htenju, neke stvari su stvar opet možda individualna kvaliteta, ali nadam se opet u nekim narednim utakmicama da će to Kolubara naplatiti.